Posle povlačenja vode na priobalju Save i Dunava ostao je otpad koji je nanela voda i koji je neophodno očistiti. Kako navodi zamenik gradonačelnika Goran Vesić, najviše drveća, ali i smeća koje sami građani bacaju u reke. Zbog toga je grad Beograd na zahtev građana pokrenuo zajedničku akciju sa Srbija vodama i počeli smo čišćenje naših nasipa kako bi očistili od svog ovog smeća. Počeli smo ovde kod Nebojšine kule, radit ćemo sve do Marine Dorćol, što znači da će to je, boga mi, skoro 2 km i to će trajati naredna 3 do 4 dana, tako da ćemo za to vreme potpuno završiti posao i sve će biti očišćeno. Vesić je zahvalio preduzeću Srbija vode, nadležnom za vodotokove prvog reda u koje spadaju Sava i Dunav, kao i gradskom preduzeću Beograd vode, koji zajedno učestvuju u ovoj akciji. Zajednički naš grad uređujemo i činimo boljim, nastavit ćemo da čuvamo naše obale, jer ako postoji nešto što je bogatstvo Beograda, što možemo da kažemo da je specifičnost Beograda u odnosu na druge gradove u svetu, to su obale. Mi imamo skoro 100 km rečnih obala. Ja ne znam, mi imamo više kilometara rečnih obala u gradu Beogradu nego što neke zemlje imaju kilometara morskih plaža i na taj način to je nešto što je naša velika prednost i nešto o čemu mi moramo postavljamo da vodimo račun. Obale beogradskih reka čistit će se i narednih dana, a kako navodi zamenik gradonačelnika, tokom ove akcije bit će očišćena skoro 2 km priobalja.